Dobroveče, poštovani gledalci, pratite Hroniku Zapadne Srbije na početku ukratko vesti dana. Uprkos teškim naporima da se Romi integrišu u društvo, oni su i dalje, u većini slučajeva, diskriminisani. Predsednik opštine Gornji Milanovac, Dejan Kovačević, posetio poljoprivrednu zadrugu u Grinovcima. U muzeju na otvorenom Staro selo u Sirogojnu održano tradicionalno bojanje vaskršnjih jaja. Uprkos teškim naporima da se Romi integrišu u društvo, oni su i dalje u većini slučajeva diskriminisani. Žive na ivici egzistencije i gotovo bezuspešno se bore za zaposlenje. Svetski dan Roma, 8. april, veoma je važan za Rome, ali ih se ne treba setiti samo tada, jednom godišnje. Priznajem, nisam ih videla od prošle godine, od prošlog aprila, baš kao i svi. Ovoga puta, ipak, par dana pre 8. aprila, Svetskog dana Roma, kada ih se uglavnom svi setimo. Umeđu vremenu su porasli, ali su i dalje druželjubivi, nasmejani i najviše se radaju kameri i mikrofonu. Romsko naselje izgleda nepromenjeno. Stadionska ulica zatrpana kartonima i plastičnom ambalažom, što potvrđuje da su i dalje najbrojnija ekološka brigada u Srbiji. Ljiljana Mitrović sa metlom u ruci ispred svoje porodične kuće, od blokova. Čini se, imala je sreće da do nje dođe, zahvaljujući preduzeću u kojem je suprug radio. Kakav je život ovde? Kako opisujete komšije, to vi kao neko ko živi ovde? Pa lepo, lepo sa komšijama, mislim, živimo, nemamo nikakve probleme sa komšijama. Jedino što imamo probleme ovde kad je velika kiša, zimi, imamo poplavu veliku, ne možemo da izađemo po dvorištu, na ulicu, tu ima velika poplava, miševi ima, ulazu u kuću. Džabe što mi čistimo kad ima miševi puno u kuću. Od čega živite? Od pomoć, primam pomoć. Muž mi je umro, ima godinu i 6 meseci, juče je punio. Socijalnu pomoć primate? Da, socijalnu pomoć primam, jer ja sam prva kategorija bolesti. Dekada Roma, državni projekat koji se završio 2015. godine, očigledno nije donao rezultate koji se očekivao. Romi i dalje žive u uslovima nedostojnim čoveka. Šta mislite, da li bi Romi, kada bi se malo bolje organizovali, kada bi sami odlučili da žive bolje, živeli bolje, da im bar bude čistije, kada li osuđujete to, šta mislite o tim ljudima? Da, ja mislim da bi i oni, valdar, bili bi i oni zahvalni za to, da drži svako svoju kuću, dvorište, čisto. Jer imaju svi svoju sitnu decu, jer to zbog dece najviše. Da držu svoju čistoću, svi da imamo našu čistoću, naše dvorište. Kada razmišljate o njihovoj budućnosti, vaših unučića, kakvu bi vi volili da vašu... Pa volela bi da imaju na vreme, da imaju za školu, da se obuču. Šta da vam objasnim, da imam da sam mogućna, da ga lečim. I da imaju, koji ostali, na primjer, narod što sve imaju... Ipak nešto se promenilo. Svi ovi mališani idu u školu i imaju svoje snove. Šta bi volili da budete kad porastete? Policajac. Ja policajac. Ja lopov. Vojnik. Automehaničar. Doktorka. Šta bi ti volila? Doktorka. Koliko društvo, koliko sami Romi mogu da učine da žive bolje, da se zapošljavaju, da žive zdravije i da na kraju žive i duže, jer statistika je jasna, životni vek Roma kraći je za čak 20 godina od naroda druge nacionalnosti. Pitanje je ne samo šire zajednice, već i na neki način njih samih, koliko su spremni da nešto promene. Predsednik opštine Gornji Milanovac Dejan Kovačević posetio je poljoprivrednu zadrugu u Ugrinovcima koja je, zahvaljujući sredstvima iz državnog budžeta, opremljena plastenicima. Od ideje do realizacije prošlo je godinu dana. Ugovor sa vladom Republike Srbije potpisan je pre godinu dana, čime su obezbeđena novčana sredstva. Za ovu zadrugu u Ugrinovcima tada je obezbeđeno 6 miliona dinara. S obzirom da je zadruga odlučila da se bavi plasteničkom proizvodnjom, dobili su plastenike. To je još jedan vid pomoći kako vlade Republike Srbije i samog ministra, tako i lokalne samouprave koja je prepoznala ideju za plasteničku proizvodnju ovde na teritoriji Ugrinovaca. Ono što mogu da kažem jeste da opština Gornji Milanovac je ove godine odvojila značajna sredstva za
subvencije u poljoprivredi, 50 miliona dinara na teritoriju naše opštine nisu mala sredstva i mi smo se dogovorili da i oni apliciraju za ta sredstva kako bi uredili sistem navodnjavanja ovih plastenika i opština Gornji Milanovac će naravno i dalje pomagati kada vidi da postoje ljudi u selu koji žele da svoju poljoprivrednu proizvodnju podignu na neki viši nivo. Svaki dinar uložen u poljoprivredu mnogostruko se vraća ne samo poljoprivrednim proizvođačima, već i opštini, kaže Kovačević i dodaje da mere podsticaja i sredstva kojim opština pomaže poljoprivrednim proizvođačima imaju za cilj da se mladi što više odlučuju da ostanu da žive i rade na selu. Kad je država krenula da pomaže, to je velika stvar. Mi ćemo nešto da napravimo jer da se dogodi da nam neko pokloni 50.000 evra da mi ugradimo u svoje osnovna sredstva, to se do sad nije događalo. Mislim, ono što ja mogu da kažem, ovo je nekakva čudna vlast koja je počela da ulaže ozbiljne pare u ozbiljne projekte. Zadruga za sada ima 10 plastenika, koji su tek montirani, sledeći korak je navodnjavanje, a zatim i sadnja. Ove prve godine biće zasađeni paprika i paradajz. U muzeju na otvorenom Staro selo u Sirogojnu održano je tradicionalno bojanje vaskršnjih jaja. Zaposleni u muzeju prisutne su podsjetili kako se jaja šaraju uz pomoć biljaka i prirodnih boja. Pritom su pojasnili zašto se farbaju jaja i zašto sa velikim nestrpljenjem iščekujemo nedelju kada ćemo jedni drugima govoriti Hristos Vaskrse. U okviru rekonstrukcije običaja vezanih za veliki hrišćanski praznik Vaskrs, muzej na otvorenom Staro selo Sirogojno tradicionalno je organizovao bojenje vaskršnjih jaja na ognjištu u zemljenom loncu na način kako su to nekada radile naše majke i bake. Stavi se luk, te se malo pokiseli uveče i onda izutra ga skuvaš i onda jaja, sad ko hoće da ova jaja da budu šarena, malo da budu interesantnija, mi vežemo one travke, ko neće, on samo onako farba i to tako pravimo, a može i u koprivi, u raznim biljkama se jaja mogu da farbaju, znači, ali mi pretežno u lukovini, zato što je to najlepša boja dođe. U koprivi dođe žuta i mi tako svake godine dolazimo i farbamo jaja ili na Veliki petak ili četvrtak, tako do Uskrsa i na Uskrs posle služimo kad gosti dolaze. U šaranju vaskršnjih jaja oprobala su se deca, pokazavši veliko interesovanje za tradicionalne metode bojenja, predložili savremene tehnike, ali i dokazali koliko je važna vera, ljubav i strpljenje povodom dočeka ovog velikog hrišćanskog praznika. Ja najviše volim za Vaskrs to što ja i moje drugare idemo od kuće do kuće, daju nam jaja i neke slatkiše i na kraju dana se mi tako tuckamo jajima i uživamo u celom danu. Imam dva Uskrsa ja. Imam naš pravoslavni i katolički Uskrs, ali moj tata je protestant iz Severne Irske. Da se po nečemu razlikuju ta dva Uskrsa? Da, mnogo. Pa ne tucamo jaja u ovom katoličkom, samo u pravoslavnom. Znam da se lakše farbuje tako što se jaje izbele. Uzme se razmera vode i sirćete 1:1 i onda se to stavi da proključa u vodu i onda se vadi ta pena i jaja će se bolje ubacivati te boje. A i znam, postoji ovaj stari način kao na primjer lukovina, spanać, kako su se pre bojala jaja, a sad postoje na primjer one boje u prahu. Jedva čekam da se kucam jajima i da pobedim. Muzej na otvorenom Staro selo Sirogojno kao i svake godine spremno će dočekati sve koji za vaskršnje praznike odluče da posete ovaj atraktivni turistički lokalitet. Pred nama je najradosniji hrišćanski praznik Vaskrsenje Gospoda Isusa Hrista. Kako nalaže tradicija, ni ove godine slavlje neće izostati, ali će sve biti mnogo skromnije nego lane. Ivanjičani će u veseloj atmosferi dočekati praznike. Oni koji rade kažu da su čekali ove dane da se malo odmore i lepo proslave praznik u krugu porodice i prijatelja, a sa druge strane roditelji čija su deca na školovanju u drugim gradovima će iskoristiti priliku da provedu vreme sa svojim najmilijima.
Tradicija od pradedova i dedova proslave praznika je i dalje prisutna, a bit će i pravi praznični svečani ručak. O, raspoloženje je zaista veliko, mi smo gledici veliki, tako da će biti lep ručak, lep doček, sasvajući omladine i nas, malo starih, penzi i tako da. Imate li recimo neki stari običaj koji je karakterističan za obeležavanje Vaskrsenja Gospoda Isusa Hrista? Pa dobro, to su jaja koja se uskršnja, koja se farbaju, koja stavljaju prpice, koje sad dele deci, veliko čukanje i tako dalje, to je ja, koje je običaj još naš pokojni deda to naučio i mi smo to ostavili. Raduješ li se predstojećem prazniku? Da. A reci mi, koji si razred? Peti. Ne ideš u školu? Raspust je ne. Kako si provela ovaj vaskršnji raspust? Pa, ekstra. Čemu se recimo ti najviše obraduješ kada je reč o vaskršnjem prazniku? Pa, farbanju jaja. Kod kuće, porodiš. Šta vas najviše obraduje kada dođe Vaskrs? Pa da dođe cerka s fakulteta da bi vam zajedno nećete. Pa, kao uvek, običajno. Šta će se naći na trpezi? Naći se, isto običajno, pečenje, kolači, takve stvari. Šta vas najviše obraduje kada dođe ovaj praznik? Obraduje pa prvo praznik, obraduje pa posle gosti i tako dalje. U kakvom raspoloženju dočekujete predstojeće praznike? Dobro, dobro. Šta će se naći na trpezi? Pa bit će jaja svakako i mesa i tako. Šta vas najviše recimo obraduje za Vaskrs? Pa to je poznata stvar, obraduje praznik, sam praznik, Vaskrsenje Hristovo i to. Uličnih tezgi nema mnogo u Ivanjičkoj glavnoj ulici, svega dve. Ali smo malo razgovarali i sa prodavcima koji nude farbe za jaja i razne dekoracije o samoj prodaji. Kako kažu, lane je bilo bolje. Ljudi kupuju samo neophodno. I kakve su mušterije Ivanjičani? Dobri su. A kakve su cene proizvoda koje vi nudite? Isto kao prošle godine. Koje su cene? Navedite nam. A boje za jaje 5 dinara i tako. Šta još imate osim toga od dekorativnih sredstava? Pa evo ima trave, ima tu sve. U odnosu na prošlu godinu, da li možemo da napravimo paralelu, kakva je prodaja? Ma lošija malo. Prošle godine je bila bolje. Pa danas nije loš, s obzirom da je ovako loša situacija ovdje, ovo je sad okej. Okay. U odnosu na prošlu godinu, da li možemo da napravimo paralelu, kakav je promet? Pa prošle godine je bilo dosta bolje. Dosta bolje, vjerojatno je malina cena i sve to činilo sve svoje. Šta se najviše kupuje? Pa najviše farbe idu. Sada trenutno najbolje idu farbe, zatim ove gravure i tako to. Na Ivanjičkim ulicama za sada nema velike gužve, ali obzirom na veliki broj automobila koji polako pristižu u Ivanjicu, i ovaj praznik će proteći veselo. Sutra nas u Srbiji očekuje najpre sunce, a popodne oblaci i kiša. Sredinom dana na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom zahvatit će severne i zapadne, a zatim i ostale krajeve. Jutarnja temperatura kreteće se od 6 do 14 stepeni, najviša od 17 do 23 stepena. Pratili ste Hroniku Zapadne Srbije na programu televizije Melos. Poštovani gledalci, hvala na pažnji i prijatno večer.